Ok, evo nas nazad, dan je, nastavljamo da igramo ovdje. E ok, hoćeš da ponovo uletimo sada? Mhm. Ajde obiđemo... Mislim da nema ništa. Ajde obiđemo s druge strane, vidim šta, šta ima. Ako ima neka kuća onako očigledno blizu... Jebi ga, ima radijaciju ovdje. Ajde bar da prođemo pored ovoga, da nastavimo pravo tamo putem. E, ja ne bi da se gubimo, ja bi sada se vratimo u kući da nastavimo u suprotnom pravcu. Al suprotan pravac nas vodi ka... Sačekaj, samo dođi do puta ovdje pa ćemo vidjeti, ima map ovamo na laptopu pored mene. Samo da vidim, znači mi smo sad, mi smo došli iz onog tamo pravca, tamo nam je kuća i sve. Ovaj, sačekaj, sad da vidim. Imaš medveda. Ok, ima dosta nekih životinja, samo imam mapu časom. Ok, mapa kaže T2 Big Red Town, a uspod ima nešto. Okej, okay, pa ništa, hoćeš da idemo ovako preko brda u ovom sekund. Pravcu. Ovamo u ovom pravcu je Lone Tree Mountain. U kom pravcu? U ovom u kom aj, ja idem, aj tamo. Aj preko brda pa ćemo vidjeti, možda izbijemo na drugu stranu mape. U principu treba izbjegavati sve što ima radiation u nazivu sada na mapi, pošto... I sve što ima životinja okolo. Da, pošto ne... Dobro, možemo da se izborimo s jednom životinjom. Aj ovamo preko brda, ovuda može da se pređe, vidiš ovaj deo ovdje. Mhm. Evo vidimo, ovuda vajda može da se prođe. Pa da vidimo sada. Nemoj tako bez veze da mašeš sekirom. A ne klikće mi ja, nego ona se, kad se okrićeš ona to radi. Vidi koliko ono brdo tamo, jel ono brdo? Okay, to je okay. Coast Mountain, jel da? Nije, ne znam. Nije. Ne znam šta je to, nema veze. Okej, okay, niga. A okej, okay, ti si se popio. Ja sam za to da... Pa te, već smo izbili na drugi deo puta. Zapravo nismo, nego je to vamo s ove strane. Treba na desno da idemo sad odavde. Da, treba da idemo na desno. Samo da siđemo lepo. Češ da skupiš ono drvo onda? Da, naravno. S čim siđem. Da bi imali način da se siđe neki... Ima. Neki ja da ne izgubim tonu healtha, ono. Pošto može da se desi da padneš, da se polomiš i onda da gubiš health postepeno, kao bleeding. Da, bleeding. Ajde ti pokupi drvo, ja ću rudu. Ajde, kad već imaš pik. O, telefon, samo sekund. Aj, umre. O, zlato. Halo? Bakar. Ede, da. Okej, okay, ovo me nazad, valjda ću se sjećati da isečem razgovor s dedom. Šta kažeš, Veso? Skupi drvo i piči pravo pa desno. Ili desno ovamo ka meni. Viš gde sam ja. Jel ti vidiš mene? Da. Ne, desno. Evo me. Skakućem, nek sen. Gledam li, idem li ka tebi? Ne, skreni levo. E, ideš ka meni, ajde. Idem li? Ideš. Nemam pojma i dalje desi, A, tu si, okej. Okay. Evo me. Kako se popeo ovdje preko ovoga? Parkour. Master. Ok, ima i rudu i dva drveta i kućicu i motamo desno. Ok, ja ću da uzmem ovo drva da skupljam, pošto imam sekirče, a ti cepaj rude. Sa pickaxe. Pa ćemo vidimo, hoćemo i kućica pogledam, aj prvo kućicu tamo levo. E, u toj kućici sam ja bio kad smo počeli da se tražimo, nema ništa u toj kućici, siguran sam. Nemoguće, ja sam bio u toj kućici, to je totalno drugo, pa ti si bio ovamo bre, kod ne, hangara. bio sam ovdje, ne tad, kad smo, vrati se nazad. Prvi put kad smo počeli da se tražimo. Aha, ti si prvo bio ovdje. Da. Šta li je ovo ovdje, ne znam, nemam pojma šta je ovo. Ok, ali upravo si prazna kućica. Aj, vrati se, dakle si došao, skupljam ja drvo i... O, ima još jedna ruda. Se meni samo čini li ovaj dan mnogo brzo prođe u igri? Vreme leti kad si igraš. Je. Yeah. Ok, sad nemam pojma gdje si tačno. Gdje si pokupio drvo malo pre nek sen? Pa ne znam, pokupio sam ga pa ne vidim sada. Ok, znaš gdje je kućica, ja sam ovdje blizu kućica, kad me vidiš ti reci. Čekaj da te nađem. Skačem kao ludak, je. Evo me. Minerala je u... A, tu si. Teren koji je uzbrdo. A, baš onako, baš uzbrdo, ne vidiš ništa. Da. O, drvo ovdje, da pocipam ja. Aha. Ja idem na rudu, pa ja drvo. Važi. U
Koliko imaš hrane? Moja sekira je postala nevidljiva. Imam još jednu ovu hranu. Okej, imaš nepečene od svinja, ne? A sad ću im koliko, imam 5 nepečenih. Okej, znači idemo sad kući da ispečemo tu hranu. Važi, samo vidimo kuda ćemo kući. Okej, pa otprilike ovuda pa nadesno, jel da? Pa da. Jel me pratiš? To je ovim desi prvo, ti si otišao skupiš onu rudu. E, pazi medved, idi levo, idi desno, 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 motaj desno baš ka meni. Vidim te, vidim te, vidim te. Okej. Okay. Znači da ubijemo medveda, da uzmemo još hrane. Ne. Mogli bi da ga ubijemo? Ti ako hoćeš ti ga ubijat ću tebi da ubijem ako ga ubiješ. Ja sam morao pojedem ovu jedinu pečenu što mi je ostalo, imam još 700 hrane. Ja imam 400 hrane, neki sen. Au. Dobro, imam 5 ovih, sad ćemo ispečeno čim dođemo kući. Da. Čim dođemo, to je prava reč. Ma šta li ono tamo? Pokušat ćemo. Tamo ti je hangar. Ajde... Ne, nećemo tamo. Mislim, ako preprećimo ovdje desno se penji, mislim da odmah ispadamo na našu kuću ili blizu. Ja mislim da je to tu negdje, samo se ne zaglavimo ovdje na brdu. Samo ovako desno ovdje i trebali bi da budemo manje više tu. Evo nas. Nije, šta je ovo ovdje, ovo je drugo nešto što ima u kovčegu, municija. Ja mislim da je ovo naše mjesto. A nije ovo naše. O, 3 health packa. O, super, super. Ma kada, ne mogu više od 5 da ih stekujem. Šta ima ovdje? Kako se ulazi ovdje, s druge strane? Mali kovčeg neki na podu, ima kovčeg. Još municije. Okej, ja sam našao large wood crate. Okej, super, stavit ćemo tamo pored. Ovdje da vidimo što ima, da nema ništa. Wow. Šta? Kakva građevina. Šta, cela prazna? Ne. U brdo uglavljena je. Brdo, da. Lovode, a nije, ovo je travo, učinilo mi se nešto. Molim! Dobro, dobro. Desno, nek sen. Znam, samo gledam da nema neka građevina ili nešto. So far, so good. E sad, hoćeš da cepam ove... Stani, pogledaj nizbjel, da je ono ti ga hangar. Da, vidim ga tamo. Ali nećemo do tamo, pošto ja nemam mnogo hrane. Znam, idemo prvo da noćimo. E nego, hoćeš da ja ove epizode seckam ono svaki put kad prekinem, kad padne mrak. Pa to ispane tipa na 10 minuta epizode, tako da... Pa dobro, to je okej, mogu tamo da renderom i uploadam svaki dan. Okej, može. Koliko smo to puta uradili? 3 puta, 4 puta? 3 puta, ja mislim. Oooo, kakav pogled, Nexen. O, wow, stvarno jeste dobar, gledaj. Aj, na planinu. Nemoj se skočim. E, da vidim sad gdje smo. Okej, dobre vesti su što znam da smo blizu, loše vesti su to što nemam pojma gdje smo. Ali lep je pogled, stvarno. Da. Aj, izaćemo na put pa ćemo da vidimo gdje te radi, idemo. Jel vidiš put? Vidim put, put je odmah ispred nas. Znam samo da nismo pretjerali kad smo ono zaobilazili, nismo sad prošli i Red i Faction Red Town. Ne verujem da smo ih prošli, tu su. Ja mislim da jesmo. Ja mislim da nismo. Ja mislim da su desno. Ja ne bih rekao, mislim da su baš levo ovamo. Levo, sigurno. Okej, nađi ovakvu krivinu tamo na mapi pa vidi. Pa malo je teško orijentisat se na mapi sad, ali mislim da znam gdje smo prilike. Ja ne znam sad stvarno gdje je put, vidim tebe tu cepaš nešto. Eto ga put, nek sen. Bukvalno ne vidim dok nizvam baklju. Wow. Ja mislim da treba, nek sen na drugu stranu. Misliš? Mislim. Aj. Bar da stignemo kući pa ćemo ogasiti epizodu, ono, mislim seckati. Da vidimo, sad ne znam da li bio ovuda, a možda i jest, čekaj. Kako lepo ovo God Rays izgleda kad se probija kroz... Da. Samo ti si smanjio render, jel da? Tebi se ne vidi ovako. Smanjio sam ovo, ali mi je mnogo dobra grafika i dalje. A pa dobro igra izgleda, onako sviđa mi se. Nije pretjerano realistična ni stilizovan, nego baš nekako onako neka sredina, sviđa mi se, da. Nervija mi srš, fuck. Okej, Red Town, idemo levo.
Mnogo smo zaobišli, Nexen. Ovdje sam te ja našao. Au. Treba desiti i sad nesto. Popio se... Evo me. A ja ću izvadim baklju. Stani, četiri. Aha, okej. Okay. Ajde, ajde, gure. Okej. Okay. Hoćeš da silazimo dole u kuću tu, nećemo, šta ima u kući? Šta ima. Ali evo se zadržavaš. Okej, 300 hrane. A ja imam 649. Okej, ako mi spadne ispod 200, ono stajemo i pravimo peć. Ako bude na 100, kad bude na 100. Jesi siguran da je ovuda ipak bila, ja nešto nisam 100% siguran. Okej, okay, wanna go back? Čekaj, ja prvo moram da jedem. Vidiš tamo onu veliku peć, kao, nije peć, nego onaj, odžak, vidiš li odžak tamo? Če da stavim, ne mogu furnace, nego campfire. Ajde daj da stavim, da se ispeče, ovdje ćemo prenoćimo, pa ćemo ujutro da idemo kao odžaku tamo, pa ćemo se na osnovu odžaka odjeti. Gdje vidiš odžak? Vidiš tamo odžak, kod brda viri tamo odžak u daljini. Ajde, ovdje ćemo noćimo, jesi stavio campfire, nisi, praviš ga? Nisam, pravim ga. Aj napravi campfire, pa ćemo ujutru da nastavimo dole. Okej. Ah. 6. Kad mi se setit? Samo što nije pao mrak, ajde. Ovo sve stavio sam ga, kako si koristio? Ja ću ga koristiti. Ajde. Ja ću pak da... Ako ima drveta, idemo split. Cap. Stavio sam ovo meso da se peče. Stavio sam jedno, samo nisam, pošto nemam kako se zove mesta da stavim. A možda može i ovako. Ne znam, možda može i ovako, ček sad ću im. I da vidim što imamo još, imam li... Dobro, kol bi trebao sam da se napravi. Ajde, hoćeš da prekinemo ovdje epizodu, nastavimo ujutru. Naravno. Ajde, prekidamo ovdje i vraćamo se uskoro.